mi smo i onako najveći klub u zemlji, u regionu. Najbolji smo klub u Evropi seniorski. Tako nam je došla ideja da malo da i mi budemo deo organizacije dečjih turnira, jer stvarno imamo preko 800 članova i idemo na sve turnire po Srbiji i učestvujemo svuda. Nam je došla ideja prošle godine da i mi organizujemo, da budemo mi domaćini kao najveći klub i odlučili da napravimo ovakav jedan lep događaj za našu zemlju. Preko 750 učesnika iz 8 zemalja, 65 klubova koji danas učestvuju. Džudo je definitivno sport koji je ne samo porastu popularnosti u Srbiji, nego u čitavom svetu. Pa učestvuje 65 klubova, preko 750 takmičara iz 8 država, što je jako dobar rezultat za nas, s obzirom da nam je ovo drugi turnir. Nadam se i sledeće godine će biti preko 1000 takmičara na našem turniru. Pa turniri su tokom cele godine se organizuju svuda i u Beogradu i po Srbiji. Značajno su, deca svaki dan treniraju i žele se takmiče, se dokazuju da bi jednog dana izašli u olimpijske šampione evropske i svetske. Pa dosta smo napredovali sada ove olimpijske igre, sad kad pogledamo imali smo 2 peta mesta što nismo imali u poslednjih 4 godine uopšte borbu za medalju. Imali smo 1 7. I ekipni smo bili 7. Što znači da smo jako napredovali. Malo je falilo za medalju i Strahinja i Marica su se borili, dali srce, ali idemo dalje i nadam se sledeće olimpijske igre ćemo imati 2 do 3 medalje sigurno. Da gledam ovu decu, kada pogledam naše kadete i juniore, evo jedan podatak, da su naši juniori u ukupnom rezultatu na poslednjem evropskom prvenstvu koje se odigralo pre samo, mislim, nekih mesec dana, ukupno rezultatu bili su drugi posle Azerbejdžana. Imali smo 6 individualnih medalja i 7 ekipnu, ekipno smo bili 3. Tako da srpski džudo ima definitivno budućnost i ovu decu koju danas gledate, to su naši budući evropski, svetski i olimpijski šampioni. Na ovim turnirima ovo je kao trening takmičenja, gde ti dođeš na takmičenje i pokušavaš neke nove stvari koje si vežbao na treningu, ujedno imaš i pobedu i poraz, ako pobediš sve borbe dobijaš i medalju, tako da je jako bitno za deco da se takmiče i da imaju što više ovakvih turnira pre nekog ozbiljnijeg uzrasta. Ja mislim da su iskreno od presudnog značaja, baš iz tog razloga što sam rekla, taj roller coaster moment, da je što više turnira, da oni i gube i pobeđuju, da skupljaju to iskustvo. Pogotovo, evo, naš turnir je međunarodni, što znači mnogo, da oni njima vide decu iz okolnih zemalja Balkana ili negde dalje, njima je to onda totalno druga dimenzija, ali što se ranije susreću sa tim, manje će straha biti kasnije i mislim da je to bolje da što pre prebroda. Ja se sećam kad sam ja bila dete, ja sam svaki vikend išla na neko takmičenje. Prvo družite se međusobno sa decom iz drugih klubova, stičete neka nova poznanstva, to je ono u suštini što je najbitnije, što je glavno kroz ovaj sport gde vi poznate dosta ljudi. Družite se i na kraju krajeva radite nešto lepo i zdravo za vas. Najbitnije je da oni dobiju samopouzdanje, znači da samopouzdanje u svoje telo i ono što se prvo uči kada dođete na džudo je da padnete, znači da budete bezbedni. Kad naučite da padate, onda ide neka lepota našeg sporta i to je kod dece uvek promenjivo. Neka deca dođu sa više snage, neka sa malo manje snage, ta sa više snage malo teže nauče tehniku, ovi sa manje snage brže nauče tehniku, pa na kraju dođemo na isto, ali kažem opet, sigurnost i prvo što se uči kada dolaze na naš sport je da se pada. Evropska judo unija je pokrenula jedan sjajan projekat gde je uključeno, mislim, 16.000 mladih, gde judisti uče decu koja nisu se opredelila da se bave judom, ali da nauče da padaju kada zapnu, kada se desi neki nepredviđene okolnosti, da oni jednostavno znaju da odreaguju. Pa sada već, pre to bilo kad krenu u školu, 7 godina, a sada već kreću i sa 4, jer sad su se oformile te judo školice gde oni kroz igru uče baš upravo to da padaju, da vladaju sa svojim telom, da se upoznaju sa sportom. I mislim da je to dosta korisno. Znate kako, vi ako ne znate da plivate,
vi nećete ući u reku ili u bazen, a kada ostarite, vi morate otići do WC-a i tu može da se desi baš upravo to, da zapnete, ne vidite, padnete i možete da se ozbiljno povredite ako niste prošli neku edukaciju ovog tipa. Tako da, judo je nešto što nam svima, što bi ja preporučio za sve, ne samo za decu, nego za svaki uzrast. Pa to je upravo ceo fazon, to ne postoji kod nas. Znači, kod nas može dođe visoko dete sa malom nekom mišićnom masom ili nikakvom, može da dođe nabijeno dete, može da dođe čak i gojazno dete. Judo je takav sport da će svako dete prvo naučiti to pre ili kasnije da pada, a posle toga će naći adekvatne tehnike shodno njegove morfologije, jel tako? I to je lepota ovog sporta. Više nema. Pre je bilo, mislim, stereotip da su džudisti nabijeni, mali i tako dalje. Sada prednost imaju džudisti koji imaju dugačke ekstremitete, mišiće i tako dalje. Tako da, džudo je baš zbog toga lep, zato što mogu ljudi od 2 metra, od 1,40 m, postoje kategorije. Mislim, stvarno, kogod hoće da se bavi judom, može da se bavi judom. Ovde kod nas u Crvenoj zvezdi mi imamo za decu svako jutro od 9 do 11 dežurnog trenera. Znači svako ko ne može dođe uveče na trening, može dođe ujutru od 9 do 11. I naravno uveče se odvija sve po planu i programu judo kluba Crvena zvezda. Pa upravo to. Mislim, povrede se uglavnom dese kada dođe do velikog zamora. Uglavnom se tada dese povrede i prilikom neke nepažnje. Inače, kada su oni u fokusu i kada su odmorni, povreda gotovo da nema. Zato što je svaki trening prilagođen njihovom znanju. I sada, mislim, više pre su treneri radi jedan trener na 20-30 dece, sad to više nije tako kod nas na tu količinu dece, na 10 dece, gde mi imamo jednog trenera. Znači, budu i po 3-4 trenera na treningu. Tako da, uglavnom su to neke nepredviđene situacije. Inače, stvarno, povreda u judo, naravno, kao u svakom profesionalnom sportu, ima, ali u dečijem toj nekoj dobi nema mnogo. Pa, mi imamo sad problem generalno o toj nekoj ranoj specijalizaciji gde deca već ulaze u neki takmičarski mod 10, 11, 12 godina, pa smo primijetili da se do 15, 16 dosta potroše. Ne kažem da nije dobro da se takmiče, treba da se takmiče, to je najbolji trening za njih, ali mislim da bi trebalo da sad kao Federaciji i Savez uvedemo neka pravila za decu. I ako bi izbjegli tu ranu specijalizaciju, dobijali bi mnogo kvalitetnije džudiste u budućnosti sa mnogo više znanja. Pa, za mene smatruo da sam relativno kasno krenula da treniram, zato što sam sa 9 godina počela svoje prve korake, da kažem, na strunjači. Međutim, moja majka se bavila judom, tako da sam ja prohodala na strunjači od malena, jer je ona posle toga nastavila karijeru. Tako da, iz tog ugla ja sam se do tada igrala na ulici sa dečacima i to je bilo sve. Međutim, kada sam došla prvi trening juda, sećam se, ja sam bila u trenerci. Ja sam tu već uzela da radim borbe sa decom koje su veliko i beli i žuti pojasevi i nikom ništa nije bilo jasno. Posle toga, ja mislim, mesec dana sam uzela i vojvođansku medalju i državnu medalju za mlađe poletarce. I tu je, da kažem, krenuo neki moj početak, jer sam ja tada videla da mogu i osetila vada tu čar medalja i samo sam htela još više i više. Judo sam počeo da treniram 2003. godine, kada sam krenuo prvi razred. Ujedno sam i krenuo da treniram, da se bavim sportom. Otac me odveo u judo klub Novi Beograd kod trenera Milana Mijalkovića i tu sam načinio neke svoje prve korake. Kako sam završio na judovu? Pa završio sam tako što je otac ima neke prijatelje judiste s kojima je se družio, provodio vreme i oni su mu savjetovali da je za decu najbolji sport judo, da probam, da pokušam i tako sam otišao, svidjelo mi se i evo i danas sam tu. Pa ja sam još kao jako mala krenula trenirati judo sa nepunih 7 godina. Ja sam svoju tu judo karijeru počela u Lađevcu, mesto gde sam ja odrasla. U suštini tamo je sve počelo.
Judo je nekako jedina opcija bila u tom momentu. Bilo je judo i fudbal tada u tom momentu od sportova, tako da smo se mi negde opredelili za judo, a to je negde bila neka mamina ideja u suštini zbog našeg nekog karaktera i svega ono što sam ja generalno, judo je negde bila najbolja opcija. Pa svakako da je judo proglašen od UNICEF-a za najbolji sport za razvoj dece od 7 do 14 godina. I negde meni je judo doneo mnogo više stvari koje generalno sad u životu prenosim nego što je konkretno, ok, jeste zdrav život, vi živite zdrav život, imate neku disciplinu, učite motorika vam je kroz judo jako dobra. Nije samo borilački sport kao borilački sport, prenosi se na sve sfere života. Tako da svakako da je judo sjajna opcija. Pa to je neko poštovanje. Prvo poštovanje prema starijima, poštovanje prema tom dođu, prema tatamiju, prema svemu što vam je omogućilo da učite taj sport. To je inače japanski sport koji nam prvo to, znači prvo nas to nauči da moramo jednostavno da budemo zahvalni što smo sposobni, što možemo da učimo taj sport i naravno prema našim učiteljima koji nas uče i koji nam prenose znanje. Isto tako, u to su uključeni i roditelji. Bez roditelja to ne može da se ostvari. I zajedno sa njima mi dobijemo jednu zdravu jedinku za društvo. I znate kako, judisti su ipak borci, ali opet kada ih pogledate, oni se odlično kontrolišu i oni su možda jedni od najdivnijih ljudi ako uzmemo u obzir sve borilačke sportove. Nije što je moj, što bi se reklo, ali stvarno smatram da je judo jedan unikatan sport, baš iz tog ugla koliko vi zapravo možete tih moralnih vrednosti da naučite i da imate za život, ne samo za sport, za odnose sa ljudima kroz taj sport. To poštovanje, taj fair play moment, ta izdržljivost, hrabrost, to su sve neke stvari koje možete da naučite kroz judo i kroz borbe i kroz treninge, drugarstvo, znači to su stvarno neke stvari. Evo, ja imam veliku porodicu, tri brata i dve sestre i svi su u nekom momentu trenirali judo, njihovi svi prvi korac su bili na judo, neki su se opredelili na druge sportove, ali svi su zahvalni bili što su prve korake napravili baš u judo, zato što sad u drugim sportovima mogu da primenjaju te moralne vrednosti i na život. Neke najbitnije osnovne stvari, steći će dobru motoriku, naučit će da pada, da se manje povređuje, ujedno će naučiti da poštuje protivnika, naučit će se nekoj skromnosti i svim principima koje judo u stvari donosi. Tako da svima bih preporučio da počnu da treniraju judo jer je jako dobra odskočna daska za ostale sportove ako će kasnije da se bavi. Ne znam, i u nekim teškim momentima ovo je pojedinačan sport, kada ti je teško, kada ne ide, ti si taj koji će sam sebi da pomogneš, da pojačaš trening, da se trudiš više. Pa naravno imam brata koji je trener, imamo sekciju na Ledinama i tamo imamo stotinak članova. Ja kad god imam neko slobodno svoje vreme, odem na trening tamo, družim se sa njima, treniram sa njima i srećni su što sam tu sa njima, što im pokazujem neke nove tehnike, što im pričam kako je bilo na nekim takmičenjima. To je sve neko novo iskustvo za njih koje oni proživljavaju zajedno sa mnom. Pa svi me pitaju da li je bilo momenta da nisam osvajala medalje ili zašto sam onda ostala i tako da neke stvari. I baš kao što sam na otvaranju danas rekla, bez obzira ili izgubili i pobedili, novi trening nas čeka i to je bila neka moja zvezda vodilja kroz sve ove godine. Jer je bilo toliko momenata gde sam htjela da odustanem i gde je bilo stvarno teško, ali vodilo me to da nekako da će moj trud i rad da se isplati i ja to njima stalno pokušavam da prenosim to neko svoje iskustvo i svoje muke i radosti da prihvate da će biti svega toga, da će biti jako velikih uspona i padova i taj roller coaster moment da će se to dešavati, ali da budu istrajni. I drago mi je što imamo te momente u klubu kod nas gde vidimo tu decu često, gde se mi ulazimo na treninge, mi dolazimo kod njih na treninge i ja vidim kolika je to njima motivacija i onda nekako izađete toliko zadovoljni i srećni, punog srca što ste nekoj maloj Milici, Milošu ulepšali dan sa dve, tri reči, a njima će to da bude ceo svet. Pa da, svakako da je sada takva situacija. Ja kao mlađa, mislim ja konkretno u svojoj kategoriji sam imala našu Maru Kovačević koja je ogroman šampion, veliki šampion.
Tako da oni sada imaju nas više i negde im je taj deo negde olakšan i češće mogu da nas viđaju nego kao mi kada smo bili mali. Uglavnom savjetim da ne odustaju. Mislim, šta god da odluče da se bave, da će dobiti džuda ili bilo šta za školu, za sport, bitno je da ne odustaju, da istraju. Jer uvek postoje ti teški dani. To se negde podrazumeva i normalno. Znači da nije ništa strašno i da to vrlo brzo prođe. Tako da posle bude sve slađe i ta medalja bude još lepša. Pa svakako da, ajde ja ću konkretno da se baziram na džudo, jer je džudo negde sport i ja smatram da je džudo najlepši sport. Sad da li će baviti se profesionalno, ne, u suštini bitno je da se bave sportom i da žive zdravo i da stiču neke lepe navike, a to mogu kroz sport, svakako da imaju imamo, Srbija generalno ima dosta sportista na koje mogu da se ugledaju, tako da eto, to je ono što ja smatram da je ispravno. Pa jeste, na moju veliku sreću, mislim, meni je baš drago, ljudi polagano, znaju, upoznaju se sa pravilima, znaju šta je judo, znaju ko su naši judo heroji i to je ono što je meni drago, što pre nije bio slučaj i sad stvarno to treba iskoristiti i stvarno je dobro da se svi bave ovim sportom. Pa evo, ja sam krenuo sa 6 godina, dan danas sam tu, moji svi prijatelji su iz judoa i sve u životu što sam prošao i stekao dolazi iz ovog sporta. Mislim, to je... Stvarno, upoznao sam neke neverovatne ljude, neke jako pametne ljude. Naučio sam puno toga, jezike da ne pričam. I mislim da je to jedno putovanje koje nije za svakog. Ali ako ga izaberete, nećete se pokajati. Zovem se Nemanja Balović, imam 10 godina judo, treniram 4 godine. Reci mi, kako si se baš opredelio da treniraš judo? Majka me odvela jednom i od tad sam zavoleo ovaj sport i sve. Šta ti se najviše sviđa kod ovog sporta? Šta je ono što si naučio? Naučio sam tehnike, da poštujem protivnika, trenera i to je. A reci mi, na kojim si takmičenjima bio do sada i šta si sve osvojio? Bio sam u Bosni, Crnoj Gori, u Srbiji ovde. Imam 18 zlatnih medalja, a ukupno 68. Bravo, reci mi, da li možda imaš nekog uzora, nekoga na koga se ugledaš? Nemanja Majdor. Kakvi su ti neki planovi za dalje, kakve su ti ambicije, kako vidiš sebe u judo? Želim da budem olimpijski pobednik. I šta bi poručio svim svojim vršnjacima, zašto je dobro da treniraju džuda? Zato što je zdrav sport i naučit će da poštuju protivnika, trenera i sudije. Zovem se Vasilije Šekularac, imam 10 godina i bavim se 6 godina džudom. A reci mi, šta te je motivisalo da počneš da se baviš ovim sportom? Pa motivisala me je moja porodica, što je došla da navija za mene. A reci mi, da li učestvuješ na takmičenjima i da li si osvojio neke medalje i koje? Da, učestvujem na mnogo takmičenja i osvojio sam dosta zlatnih i dosta srebrnih i bronzanih. Koju poruku imaš da poručiš drugarima koji razmišljaju ili planiraju da se upišu na judo? Pa imam poruku za njih da je judo najlepši sport i trebaju da isprobaju, 100% će da im se svidi. I da nikad ne odustaju od judoa. Da nikad ne odustaju od judoa. Zovem se Luka Mijailović. Imam 10 godina i bavim se judoom jedno već 4,5 godine. A kaži mi, šta te je to motivisalo da počneš baš da se baviš ovim sportom? Pa kao prvo i najvažnije da naučim da se branim. A kao drugo, zato što volim da osvajam medalju. Danas sam bio treći, osvojio sam bronzu. Prošli put sam bio drugi. I da, super mi ide, imam dosta medalja i zadovoljna sam. Imaš li neku posebnu medalju? Pa posljednja medalja je bila na prošlom takmičenju na Tamišu, kad sam bio drugi i kad sam nosio pehar kući. To mi je bilo specijalno, ali da.
A recimo i sada, šta bi poručio drugarima koji razmišljaju da li da se upišu na judo, šta bi im ti poručio? Odlična ideja za njih što žele. Ako hoće da krenu judo, treba da dođu najbolji tim u Evropi, a to je Crvena zvezda. Ime mi je Lazar Marković, imam 9 godina i bavim se judom 3,5 godine. A kaži mi, kako si se odlučio baš za judo? Zašto baš judo? Šta te je motivisalo da kreneš da se baviš ovim sportom? Pa zato što ništa ne može se polomi, a i baš je dobar sport. A reci mi, da li učestvuješ na turnirima i takmičenjima i da li si osvojio neku medalju? I ako jesi, koju? Pa osvojio sam sve 3 medalje, srebrnu, bronzu i zlatu. A voliš da učestvuješ na turnirima? Obožavam. A da li imaš možda neku medalju koja ti je posebno draga sa nekog turnira koji ti je ostao u sećanju onako? Pa nemam, još nemam tu medalju. A kaži mi, da li imaš možda neki omiljeni potez u džudu koji bi želela podeliš sa nama? Pa soda i ukigoshi. Dobro, i za kraj reci mi, koja je poruka koju bi poslao drugarima koji razmišljaju da li da se upišu na džudo? Pa nek oni odluče i da mogu da treniraju judo svaki put. Zovem se Milutin Ivanović, imam 10 godina i treniram judo 2 godine. Kaži mi, šta te je to motivisalo da kreneš da se baviš baš ovim sportom? Pa ako me neko napadne da se odbranim i da se takmičim da osvojem medalje. A kaži mi sada, koju poruku imaš za drugare koji razmišljaju da li da se upišu na judo? Pa ja bih im preporučio da se upišu, jer ako ih neko napadne da mogu da se odbrane. Moje ime i prezime je David Viktor Duršun, bavim se ovim sportom već 2 godine. Reci mi, šta te je motivisalo da kreneš baš da se baviš judom? Motivisalo me zato da bi bio jak, da bi bio privlačan devojkama i da bi mogao da se obrani ako me neko napadne. Reci mi, da li učestvuješ na turnirima, da li voliš da učestvuješ pre svega na turnirima i da li si osvojio neke medalje? Volim da učestvujem i tekako i osvojio sam 7 medalja, 3 srebra i 4 bronze. A doprinuo mi je snagu da me ljudi poštuju, pre svega da znaju da ne smije da se kače sa mnom, da sam lep, zgodan. Bravo, i reci mi za kraj, koju poruku imaš da poručiš drugarima koji razmišljaju da li da se upišu na džudo? Prvo, pre svega, nek probaju, ako im se svide, nek nastave i zavole taj sport i bit će na takmičenju i osvajaće verovatno medalje.